dolazi soldo, maser i kaže, šta je bilo? On kaže, lezi tu kao da si u nesvesti, ovo, i on donese onu jednu veliku kofu vode, pa prospe projebao kao se trgne, pa ustaje nešto. Tu nam je generalni sekretar Čosić i Mihić rekli, ako bude ušao Ivić u teren, da ga izguramo napolje. Pita sudija šta je Maksa, ali nije ni video Maksa, ništa nije video. Jer ja sam samo prišao, on je otio pižona za gušu bio, Ivić. Jer pižmo mu nešto rekao ili šta ja znam šta je bilo, ili ja sam bio u akciji napred i vratio Duletu Saviću za gol. Ja sam potrčao, sam video da pižona vata za gušu, skinuo mu ruke i gurno ga ovako za grudi, odgurno ga. A on je pao kao mrtav čovjek. I soldo onda kaže, kao povraća ga on i ono. I šta je bilo? Kaže, u stilu Cassius Clay-a, kaže, Karas je nekautirao Ivić. I on meni izvadi crveni Crveni karton. karton. I to je prvo istero Kuleta, pa posle istero mene.